Profesor Goran Stojanović stigao nam sa Fakulteta tehničkih nauka iz Novog Sada i sa samo jednim delićem svega onoga što je trenutno aktuelno na naučnom planu kod vas. Ja sam prvo videla masku, liči na ove naše, ali jedan senzor je razlikuje. Profesor, o čemu je reč? Dobar dan svima. Kao što vidite, kad je krenula ova čitava priča oko COVID-a i korone, na svakom mestu na ulici vi ste mogli da vidite ljude koji nose maske. Onda smo mi, kao sredstvo za prenos, odnosno transmisiju i da zaštitimo ljude od transmisije virusa, onda smo mi razmišljali, a dobro, da li možemo te maske neko da obogatimo, da im damo pamet, pošto se bavimo elektronikom i to elektronikom na tekstilu, onda smo izvezli na ove obične maske senzore koji mogu da detektuju različite parametre. Šta rade, profesor? Prvo, ono što smo uradili je da mogu da beleže kapacitet pluća, što je vrlo važno u ovom periodu COVID-a. Dakle, ono što bi zapravo bila spirometrija, umjesto da koristimo skupu opremu, to može svako od vas da uradi. Maska prikačite za jednu našu malu elektroniku i na mobilnom telefonu, razvijemo sada aplikaciju i na računaru, vi možete da beležite razliku između onoga što izdišete i udišete, odnosno možemo da beležimo kapacitet pluća. Ali nam ne smeta maska, profesore, pritom da bi zabeležili tačno koliko? Ne, uopšte, zato što je ovo sastavni deo maske. Znači, maska štiti, a ovo je senzor u koji baš treba da mi naš dah isporučimo. Da ćemo izdišati, dobro. Sljedeća stvar koju radimo je da možemo da merimo temperaturu iz daha. Iz daha? Tako je. I možemo da beležimo različite, recimo, helikobakterija se detektuje iz daha. To je ono što trenutno radimo. Nauka je prava stvar. Sljedeći aspekt koji radimo je da ugrađujemo i grejače, recimo za zimsko vreme, u maske, u slušalice ili šaleve. I to je ono što je vrlo interesantno za širu populaciju. Da, za zimu je to dobro. Moramo da, hajmo dalje, da nekako prođemo kroz bar veći deo. Ono što je interesantno, samo da kažem, sve ovo što radimo je finansirano od strane Evropske komisije u okviru projekta, u okviru Horizont 2020 programa. I dobili smo sredstva za razvoj ove tekstilne elektronike. I u oštroj konkurenciji u Evropi, pošto se vi bavite sportom i pravite sport, znate, medalje u sportu, ovo bi bile paralela medaljama u nauci. U oštroj konkurenciji... Olimpijskim igrama! Jeste, bukvalno to. U oštroj konkurenciji u Briselu, zajedno sa svim drugim naučnicima iz čitave Evrope, mi smo se izborili za sredstva da dođu u Srbiju, da dođu na Univerzitet u Novom Sadu i Fakultet tehničkih nauka i da razvijemo neke interesantne stvari. Hoću da vam kažem, nemamo mnogo vremena, moramo da ubrzamo i da mi odgovarate kao u kvizu. Pametni zavoji i flasteri. Da, evo, donao sam pametne zavoje i flastere koji liče kao obični hanzaplast ili obični zavoji, samo što smo ih obogatili našim senzorima, koncem u pametnim strukturama i možemo da ih stavimo na ranu i mogu da beleže status rane, da li ima neke bakterije, da li ima krvarenja ili nekih drugih parametara. Platforme za detekciju kvaliteta mleka. Također, jedna kap mleka je dovoljna da detektujemo da li je mleko ispravno ili nije, da li je razblaženo s vodom ili nije, da li je kravlje, kozije i tako dalje. To sve radimo na tekstilnim senzorima. Senzori od dentalnog konca, to mi je vrlo interesantno, ali paradentoza, odnosno paradentopatija. Jeste. Razvili smo različite senzore na koncu. Na koncu senzora. Tako je. Bukvalno na dentalnom koncu i njega smo obogatili senzorima i vrlo rano možemo da detektujemo... On prijavi problem. Tako je. Bukvalno kad čistite zube možemo da detektujemo rani status paradentopatije. Ali profesore, elektronske komponente i senzori od žvakaće gume. To je odlično. Da, da, da. Samo startno. Šta se tu radi? Ovdje možete da vidite, kad ste bili kod zubara, oni vam stavio neki papirić, artificial paper, da detektuje visinu zagrežaja. Tako je. I mi sad to pravimo od žvake ili od jestih materijala i možemo ne samo da detektujemo mesto zagrežaja, nego i tačnu silu našeg zagrežaja. I onaj papir odlazi iz zabora. Tako je. Senzori za merenje različitih biomarkera u usnoj šupljini. To me interesuje. I onaj znoj da ne preskoče, molim vas. Da, da, da. Pa evo, ajmo prvo od znoja. Pravimo narukvice na kojima izvezemo elektrode i koje možemo da merimo različite parametre iz našeg znoja. Čak možemo da detektujemo
razvili smo platformu da detektujemo iz znoja koji lek ste koristili i u kojoj koncentraciji. I to smo sada publikovali u jednom svetskom časopisu pre nepunih mjesec dana. I ako se znojim na čelo, moram da nosim neku znojicu na glavi. Na primjer, i to je jedna od opcija. I još za kraj, izrada elektronskih komponenti i senzora, to smo rekli, žvakaće gume, izvinjavam se, i biomarkere smo pomenuli, smo nešto zaboravili, nismo, sve smo rekli. To je uglavnom... Morali smo ovako, to... nemojte da se naljutite, prosto trebalo bi nam dve šarenice samo onako površinski zagrebemo po ovom zahvaljujem. Ono što je važno da na kraju napomenem, da se veoma interesante stvari visoka nauka radi u Srbiji za dobrobit svih ljudi. Dakle, mi koristimo našu pamet, naše znanje, da primenimo ovo da u biomedicini i da pomognemo ljudima. Da mi obećate da ćete doći možda sa delom vašeg tima ili sa učenicima, pa da uradimo neki pokazni... Testiranje. Tako je, neki pokazni eksperiment da uradimo u studiju. Sve da govorimo. Hvala puno. Mi da pošaljemo ekipu jednu na fakultet, pa da se vi družite u Novom Sadu. Hvala vam. Pozdrav za ceo vaš tim. Hvala vama.